Dobrodošli na moj novi vlog, ja sam Mato, trenutno malo započeo, malo kasnije, uglavnom idemo u Zagreb sa mojom sestrom Dajanom i Monikom koju neću snimati, mislim je živa, ne znam kako da to objasnim, u 4D, da, u kino, odašao idemo gledati, pa javim vas se posle. Na glavni kolodvor, trenutno sada idemo na autobus za arenu u kino. Upravo smo došli u arenu, idemo si prvo nešto pojest pa onda gledati film. Poslije toga idemo u kino gledati filma u 4D. Prvo smo završili gledanje filma. Film je bio odličan i presupen. I upravo smo na vlaku za doma. I to je to od ovog vloga. Ako vam se jako sviđa, ostavite jedan veliki like, subscribe. Pišite dole u komentare što da snimam, zapratite ovo obavezno na Instagramu.